Poštovani gledalci, dobro dan i dobrodošli na kanal Glasa javnosti. Pratite emisiju Glas zdravlja. Moje ime je Tamara Stojmirova. Moja današnja gošća, doktorka Ana Malivuković, specijalista plastične i rekonstruktivne i estetske hirurgije. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Kako ste? Dobro, hvala na pitanju. Ima li posla? Ima. Uvek ili... Pa kod plastične hirurgije je to onako možda i etapno, ali nekad bude toliko posla da se onako kako ćemo stići sve otprilike iz bolnice, kući, iz kuće opet se vraćamo u bolnicu, a s druge strane opet kao kad nema posla svi negde kukamo, ako pričamo o privatnom poslu. Naravno. Možemo li da raščlanimo vaše zvanje? Rekonstruktivna i estetska, tačnije estetska hirurgija. Koja je razlika? Ljudi to malo mešaju. Pa da, ljudi kada nekome kažete ja sam plastični hirurg, prvo se svi uhvate naravno za estetsku hirurgiju. To je ono što mi svi vidimo, najčešće. Ali onda kada kažete da se plastična hirurgija upravo bavi opekotinama, sa onda nekim tumorima kože, povredama, šake, da radimo neke politraume, da se bavimo urođenim deformitetima, na primjer deca koje se rađaju sa rascepima usne, e onda to onako postane vrlo kompleksno. I sav rekonstruktivni deo koji ukoliko postoji neki problem, to jest neki defekt koji treba da se zatvori i rekonstruiše, opet mi stupamo na scenu. Samo što onako nije interesantno nekoj široj populaciji, onda se svi pohvatamo za estetsku hirurgiju, koja je definitivno u privatnom poslu primat. Jel tako? I da. Popularnije, pretpostavljamo. Svakako. Od rekonstruktivne. Kada estetska hirurgija postaje opasna i da li ona uopšte može da bude opasna po pojedinca? Pa ja ne bih rekla da je estetska hirurgija opasna. Dobro. Sve je stvar sa o tome... Sa te stručne strane, da, jel tako? Da, sa te stručne strane. Nije sama hirurgija opasna, ali kao i u svemu ne treba se preterati, ko što ne smete da popijete ni čak ni vode previše, možete da dobijete druge probleme, tako i sa hirurgijom. Estetska hirurgija i ona treba da bude korektivna, to je moj stav, da mi treba da popravimo nešto što nam možda priroda nije dala ili nije baš tako savršeno, ali svako preterivanje vodi problemu. Tako da, ajde da kažemo, opasna je negde kada sam pojedinac koji je kandidat za estetsku hirurgiju sebe vidi konstantno kao kandidata i nikad nije zadovoljen. Vi onda tu ne možete da pobedite, ne možete ni hirurgijom da dobijete ono što pacijent želi, jer on ima potpuno iskrivljenu sliku, na primjer, o sebi i to je onda začaran krug. Tako da, eto, u tome može biti opasna, ali na doktoru je da prepozna same kandidate za hirurgiju i da onoga ko nije, jednostavno to iskreno i kaže. Da, jel vas slušaju pacijenti kada kažete nemoj, previše je, već si radio to i to, ako uradiš i ovo stiže i treća stvar ili ne? Pa valjda svi pacijenti slušaju svog doktora ako su njegovi pacijenti. Dobro. Na nama je da odlučimo da li ćemo nešto raditi ili ne. Negde i mi postavljamo indikaciju. Kad je estetska hirurgija u pitanju, negde pacijenti postavljaju indikaciju. Ja bih voleo veće usne, manji nos, veće grudi, ali negde na doktoru da kaže šta može, a šta ne može. Dobro. Tako da u tom smislu da slušaju, svako će valjda za sebe, mi možemo da se dogovorimo za neke stvari, da bude preporuka od do, pa ajde da kažem tu smo negde na nekoj granici, možda se ja ne bi potpuno složila sa tim, ali ne ispada iz nekog normalnog opsega, a i pitanje estetike je vrlo individualno. Tako da, tu negde ipak treba naći zajednički jezik sa pacijentom. Da, znate kako kažu, ne verujemo doktoru koji priča da ostavimo pušenje, ali sam drži paklicu cigareta u mantilu. E sad, kako mi da verujemo vama, vi ste prirodno lepa žena, a sa druge strane podržavate tu estetsku hirurgiju. Razumete tu paralelu koju bih željela da napravim? Najčešće u stvari se jedan fin i diskretan rad ni ne vidi. Upravo je to i lepota plastične. Rad. Tako je, plastične hirurgije. Vi kada vidite da je nešto rađeno i da je nešto pretarano, to je negde već odstup od lepog, bar onoga što negde mi smatramo lepim. Tako da najčešće ljudi iz okruženja ni ne primete da je neko bio podvrgnut plastičnoj hirurgiji, osim ako nisu baš neke vidne razlike, ne kažem na licu, pa možete da poredite sa fotografijama ranije. Dešava se posebno naše javne ličnosti, ono ko izvede neku fotografiju od pre 10 godina, verovatno niko ne bi ni rekao da je neko nešto operisao, ali kad uporedite tako nešto, tu se vidi.
ali nekad vam neko uđe u prostoriju da kažete, evo, ona je sva izoperisana, to sigurno nije lep rad plastične hirurgije. To nije pohvala ni za doktora, ni za pacijenta. Da. Da, tako kažem. Pretpostavljam da žene prednjače, međutim, čini mi se da i muškarci se sve više okreću nekim korekcijama. I to je istina, žene definitivno vode primat, ali posebno sa pojavom, ajde da kažemo, anti-aginga, nije hirurgija, ali jednostavno način na koji možete da se ulepšate, malo kratko je trajnije, ali ovo je lakše i jednostavnije i muškarci su jako, jako prisutni u tome. A šta rade muškarci? Najčešće liposukciju i operaciju nosa, ako pričamo o hirurgiji. Dobro, da. Često se, na primjer, koriguju čak i gornji kapci, uši. Kod muškaraca se isto tako mogu korigovati dojke. Dosta muškaraca ima uvećane muške dojke, tako da... Je to debljine ili su neke žlezde u pitanju? Pa to je moguće i da bude i hormonski poremećaj i da, na primjer, kod zloupotrebe steroida, to je, ajde da kažem, možda najčešće u praksi, da vam neko dođe potpuno izdefinisan i kaže, eto, ja sam trenirao, da, možda sam po nešto tako i uzimao za neku mišićnu masu i onda vam se to kao bumerang vrati i ostanete sa tim da imate žlezdanu tkivu, u stvari koja vam onda kvari tu idealnu sliku tela i onda oni često dolaze zbog te korekcije koja nije samo iz estetike, već i iz zdravstvenog razloga, zato što same muške uvećene dojke predstavljaju rizik i za karcinom dojke kod muškaraca. To postoji, tako. Mm-hmm. Iako onako se kažu, ja kako karcinom dojke kod muškaraca, to postoji i vrlo je agresivan i zbog toga, eto se, na primjer, često radi uklanjanje viška žlezde kod muške dojke. Da li su komplikovane te operacije? Evo sada kada kažete liposukcije, imali smo često prilike da vidimo i na nekim snimcima kako to izgleda, onako meni kao laiku prilično komplikovano i teško na neki način. E sada, kako vi komentarišete? Pa mi se šalimo da je liposukcija težak fizički posao. Pa tako mi i deluje. U tom nekom smislu, kao težak fizički posao zahteva ipak možda malo i snage. Dobro. Umorite se ako nešto traje mnogo dugo. Ali sama operacija ne spada u neke zahtevne hiruški, ajde da kažem tako. Ipak je plan negde najvažniji, šta ćete odakle uzeti i da budete, da znate prave indikacije. Idealni pacijenti za liposukciju su pacijenti koji u principu imaju maltene idealnu težinu, odstupaju do 10% od neke idealne težine, imaju neke lokalizovane masne naslage koje ni upornim vežbanjem i ishranom ne mogu da reše. Što bi rekli nešto genetski, ono kao ja i kad sam mršav, ja imam to tu. Mm-hmm. E onda je liposukcija za to idealna i uz to, na primjer, da pacijent ima dobar kvalitet kože, da ima čvrstu kožu, da nema već, da mu koža već ne visi, e oni su, takvi pacijenti su idealni za liposukciju. A uglavnom se javljaju kakvi pacijenti? Javljaju se različiti pacijenti, ali mogu da budu i sa jako gojazni pa da misle da će liposukcijom da reše taj problem. Otprilike negde ograničenje oko 5 litara masti koji vi, da kažem, izvučete iz pacijenta, tako da to nije metod mršavljanja, iako je efikasno, vi možete da izgubite lokalizovanu mast, ali nije umjesto dijete i umjesto treninga. Jasno. Kažem, dijeta, trening, sve što može bez hirurgije da se reši, ajmo prvo to, a ono što zaostane i što ne možemo, e onda je tu liposukcija. A i za neku konturu na kraju. Da li je liposukcija uvod u narednu operaciju? Šta sa tim viškom kože? Pa ako je kvalitet kože dobar, dobro, i ako je pacijent, znači dobar kandidat prvo za liposukciju, sama koža ima sposobnost retrakcije, znači da se ona sama malo zategne. Tako da onda nemamo višak kože. Mi gledamo da nam pacijenti ne zahtevaju sljedeću operaciju, jer to onda idemo u krug, šta ćemo dalje. Onda se vraćamo na ovo moje prvo pitanje, da, postajemo zavisni. Da, gdje je kraj, ali jednostavno onda birate adekvatne pacijente za adekvatnu proceduru. Ukoliko postoji, na primjer, višak kože, može i sa masnim tkivom, postoje druge operativne tehnike koje se mogu koristiti za poboljšanje takvog stanja, ali onda liposukcija ne bi bila prvi izbor za pacijenta koji već ima kožu koja je oštećena, na primjer puna strija i koja je već u višku. Koja je već sklona nekom pucanju. U višku. Mm-hmm. Tako, vi sada sa razvojem medicine imate različite tipove liposukcije. Postoji ultrazvučna i laserska liposukcija. Sad i ta laserska liposukcija negde ima neku sposobnost da se ta koža malo zategne u toku same intervencije, ali to nije magični štapić. Generalno to gledaoci treba da znaju da ništa u hirurgiji, a ni u plastičnoj hirurgiji nije tako, ja sam došla, ja hoću sve to da rešim i da ne postoji ni jedan problem
u toku samih procedura i da svaki operativni zahvat ima svoje rizike i svoje komplikacije i doktor je dužan to da objasni pacijentu, a pacijent treba ipak da bude svestan toga da sve može, nažalost, da se zakomplikuje i da kažemo da pođe naopako i da ne dobiju možda ishod kakav su želeli zbog koga su došli. Videli smo šta se zarad dobre linije dešava mnogim ljudima, sada ugrađivanje onog čuvenog balona u želudac, ako se ne varam, i tu smo imali neke tragične ishode koji je to... Da, to je opet u stvari delatnost opšte hirurgije i tu ima isto više stavova. Da kažem, kad pitamo kolege da je zdravo, mislim da i nije potpuno, da nekome može da pomogne. Opet je stvar izbora pacijenata. Nije sve za svakoga. Kao što nije ni taj balon, kao što nije ni smanjivanje želuca, kao što nije ni liposukcija. Jednostavno treba napraviti pravilan izbor pacijenata za različite hiruške procedure. Kako na neki način da odaberemo pravog doktora koji će nam zaista reći da li smo mi kandidat za neku operaciju ili ne, ako i nas neće gledati isključivo kroz novac, jer znamo da je sada svima negde važno da se novac zaradi, da se lepo živi, ali ipak pretpostavljam vama kao doktoru zdravlje ljudi na prvo mesto, što sam i zaključila iz nekog vašeg izlaganja do sada. Tako je, i mi svakog pacijenta koga pripremamo za hirurgiju, on mora da prođe niz testova i da ga pogleda, na primjer, i specijalista kardiologije i anestezijolog, i sad radimo i rengen srca i pluća stalno, i onda ako bilo šta odstupa, na primjer, od toga sa te stvarno medicinske strane, apsolutno se sve obustavlja i radi se po prioritetu. Uvek je pre svega funkcija i zdravlje, a estetika dolazi na kraj. Iako svi dolaze zbog estetike, kod plastičnog hirurga, a funkcija manje više, osim, na primjer, kad su povrede šake u pitanju, to je onda uvek ajde da rešimo funkciju. A što se tiče toga kako da izaberete pravog doktora, svi smo mi negde različiti, to definitivno, ali pacijenti treba da imaju poverenje u svog lekara i to vam je, hoćete da imate poverenje u bilo koga ko se bavi vama, u vašu frizerku, kad odete na šminkanje, kad odvezete auto kod automehaničara, vi verujete valjda toj osobi. Možda niste zadovoljni iz prve, možda na prvom pregledu vam se neko nije možda učinio idealnim za vas, ali treba naći odgovarajućeg. Nije ništa strašno da posetite 2-3 lekara pre nego što se odlučite za ono ko će vas operisati, valjda je to negdje i normalno. Da. I preporuk je definitivno. Jel da, ono, od usta do usta? Od usta do usta je definitivno najbolja preporuka i najbolja reklama kada je medicina u pitanju. Danas sa socijalnim medijima, sve postalo i tekako dostupno, ali i tekako sklono manipulaciji, da kažemo na neki način. Tako da bili smo svedoci šta sve može da se desi putem medija. Negde najbolje preporuke za lekara su upravo preporuke od osobe koju znate da je prošla sličnu situaciju ili da je imala pozitivno iskustvo sa nekim, tako da definitivno od usta do usta ostaje i dalje najbolja reklama. E sada kada smo kod medija i primjera koji se daju kao ideal lepote, čini mi se da su se vremena mnogo promenila od tih nekih 50-ih, 60-ih. Ja ne znam da li sada gledate po društvenim mrežama te fotografije šta je nekada bio ideal lepote, a šta je danas. Da li vam se dešava to da dođu žene i kažu želim da izgledam kao ta i ta pevačica? Dešava se da dođu pacijenti sa fotografijom, na primjer, nekoga koji im se dopada. Hoću nos kao on ili hoću usta kao ovako. Čiji se nos najviše traži? Pa svako ima nešto što, na primjer, za muškarci bio Brad Pitt u jednom momentu, ono kao, ali svako ko donese, ajde da kažem, svako ko donese fotografiju nekoga drugog, to je već problem. Zašto je problem? Zato što vaše lice i lice nekoga na fotografiji može biti potpuno različito. Kao što, na primjer, ako čujete moja drugarica je stavila, na primjer, implantate za grudi tolike, ja želim iste takve. A drugarica ima 1,80 m, a ima 1,60 m. Ne stoji sve svima. Dobro. Upravo se o tome radi o individualizaciji nekog plana šta je najbolje za datog pacijenta. Niti bi taj nos od Brad Pitta stajao svakom muškarcu, vjerojatno bi većina njih izgledalo prilično smešno, ali jednostavno ja mogu da razumijem šta se nekome dopada, da kažem u kom smeru treba da idemo, ali insistirati da ličite na nekoga, pa zar nije poenta da budemo svi negde ipak autentični? Iako smo danas svedoci da sve više žena izgleda i liči jedna na drugu i onda kažu ja sve imaju istog plastičnog hirurga, to je najčešći komentar koji dobijemo ovako, kao sve imaju velike usne, prćaste noseve i velike grudi, ali moraju sve da izgledaju isto? Ne moraju, naravno, i sve je stvar
negde dogovora, tako da... Dobro, ali imamo neke ekstreme i kada su muškarci u pitanju, čini mi se da je bio jedan čovek koji je želeo mnogo da liči na Kena, pa je uradio ne znam koliko novca, dao na sve moguće operacije i na sve liči osim na Kena. Vi imate takve primere stvarno svuda po svetu. Ima, da kažem, i kod nas vi imate ekstreme kada je plastična hirurgija u pitanju. Nekada stvarno ne možete da ne primetite yes. i da se ne zagledate yes. onako. Mi se nekad šalimo ono kad izađemo i sad kao naleti neko kaže evo kao vaši pacijenti, kao kako izgledaju. Ja kažem, a moji pacijenti se ne vide da su pacijenti. Mislim, ja se uvek šalim tako. Ali vraćamo se opet na ono, ne treba preterati. Jer onda ispadamo iz domena medicine i korektivne hirurgije, upadamo u već neki, da kažem, problem. Mm-hmm. I svako preterivanje vodi nekom problemu. Kako da znamo da smo u problemu? Šta vi kažete? Kada završimo sa jednom intervencijom, gledamo se u gledalo i kažemo šta bih mogla sledeće? Ili je to tako ide? Pa najčešće pacijenti kad jednom, na primjer, prođu kroz neko dobro iskustvo sa hirurgijom i onda budu kao ovo je baš bilo kao super, nije bilo strašno, očekivala sam možda i gore, eto mogla bih nešto, to je normalno neko razmišljanje, svako pozitivno iskustvo vas vodi negde da možete još nešto da uradite, ali kada niste zadovoljni sobom zbog nečega na vama i to vam kvari čitav dan ili provedete više sati gledajući se u gledalo ili nešto što je potpuno u redu, vi sebe smatrate previše ružnim, previše debelim, previše... To se dešava i kod muškaraca i kod žena. Postoji taj neki sindrom koji se zove body dysmorphic sindrom. Često se javlja kod pacijenata koji su upravo pacijenti plastične hirurgije. Oni... I pored toga što, na primjer, mogu biti jako lepi, sebe doživljavaju ružnim. Dobro. I imaju, to je u stvari psihijatrijski poremećaj već, i onda imate problem kako da objasnite tom pacijentu. Možda i kad vi shvatite da taj pacijent zaista boluje od tako neke bolesti, jedno vreme su to poistovećivali sa, na primjer, anoreksijom, jer su oni kao, ja sam previše debeo, ja sam previše, imam preveliki nos, mi to moramo da smanjimo, to ne sme da bude. Takav pacijent, u stvari, njemu je potrebno psihijatrijsko lečenje i postoje lekovi koje naravno može da uzima da sebi pomogne, a na doktor je pre svega opet da bude doktor i da prepozna kome je zaista potrebna konsultacija. Jer se to lako prepoznaje? Pa nekad vi vidite kad vam neko uđe u ordinaciju i po nekoj priči, da kažem prvom stavu, kad vam, u momentu kad vam uđe, da taj pacijent možda nije idealan kandidat i da ga treba poslati kod psihologa ili psihijatra, da je to onako vrlo neprijatno reći pacijentu koji vam prvi dođe, ali negde bar mi pomislimo da ovaj pacijent možda ipak nije za nas. Mm-hmm. Jeste li radili nekad nešto, a mislili ste pa možda ovaj čovjek ne treba ovo da uradi, ali mnogo je insistirao? Ja se trudim da pacijentima više puta detaljno objasnim apsolutno sve za i protiv i nikada neću raditi nešto za što zaista smatram da nije u redu. Da neće ispasti dobro. Ne pričamo samo ni o nekoj hiruškom momentu. Kada procenite da neko ne treba da se operiše, onda treba da se držite toga. Jer nećete dobro naneti ni pacijentu, ani sebi. Pacijentu zato što opet neće biti zadovoljan, a samom sebi zato što ćete negde, mi kažemo, neko će da vam se na to vrze na leđa. Jednostavno imat ćete nekoga ko nije zadovoljan, a koga ne možete, da kažem, da rešite i onda je to trajno, veliki problem. Da, tako je. Znači, vi imate, na primjer, nezadovoljnog pacijenta, to je sve u redu. Svaki doktor ima svoje nezadovoljne pacijente negde, nismo svi zadovoljni za svaki stvari, ali jednostavno kada procenite da neko može da bude problematičan jer, na primjer, nije realan u iščekivanjima ili jednostavno ne shvata sve moguće rizike i ostalo, onda najčešće odložim pacijenta i kažem da mi se javi za 6 mjeseci, da za sada nije za takvu intervenciju. Ali što najgore, pretpostavljam, taj pacijent može da ode negde drugde, slažem se. Nađe drugog doktora. Tako je, ali bar nije kod mene. U smislu, jednostavno, na svakom doktoru da proceni. Mi nemamo obavezu da svakog pacijenta šaljemo kod psihijatra, na primjer, na neku psihološku procenu. I mi nemamo obavezu, ali ukoliko nam se učini da bi bilo potrebno, mi to možemo uraditi, pisati, zahtevati pacijenta, ajde da kažem, da napravi takvu neku procenu, ali s druge strane mi odlučujemo da li ćemo nekog operisati ili ne.
Tako da niko nas tu ne tera, a nama je da objasnimo pacijentu apsolutno sve rizike, sve indikacije, kontraindikacije, šta može da očekuje, da ga kažem malo i uplašimo, jednostavno da nije sve to, otišla sam da promenim boju kose i onda da ga odgovorimo. Nije to baš tako naivno, ja? Ukoliko tako je, ukoliko zaista smatramo da taj pacijent nije adekvatan za tu operaciju. Koja operacija je naj, da kažem, komplikovanija za rad, odnosno od čega se ljudi najteže oporavljaju? Da li je to liposukcija, da li je to uvećanje dojki, da li je to... Ja ne znam šta je ovo, korekcija nosa ili nešto. Što se, na primjer, hiruškog dela tiče i samog izvođenja operacije, u estetskoj hirurgiji bi verovatno najteže bio facelifting i zatezanje lica, operacija na nosu. To bi negde najteže bilo što se hirurgije tiče, a neki postoperativni oporavak, šta boli, na primjer mi kažemo nos ne boli, koliko god onako izgleda strašno kada vam neko podlivi, dođe jel? U Ostane. Podlivima, tako je, i ono kao znate šta se sve desi, nos u principu ne boli. Iako pacijenti izgledaju kao da su izašli sa obraćene nesreće nakon toga, ali nos pacijenta u principu ne boli. Se tu zaista lomi ova hrskavica, kako nam objašnjavaju, ovde se napravi jedan rez, pa se to podigne, pa se tu nešto sada... Postoji mnogo operativnih tehnika kada je u pitanju nos, ali tako je, koriguje se i koštani i hrskavičavi deo, sve što je potrebno. Nakon operacije nosa najčešće imate tampone u nosu, pa ja da kažem, to neprijatno, onako, zapušen vam je nos, ali nije bolno. Dok, na primjer, nakon operacije grudi, većina žena ima srednje bolove, neki kao jak pritisak u grudima. Mi obično upoređuju sa time kao da imate jako, jako upalu mišiće nakon treninga ili da vam neko sedi na grudima, takav je taj pritisak par dana. I onda ume da bude, joj da sam znala da ovako boli, ja verovatno to ne bi uradila, to traje dan, dva. I nakon toga stvarno sve krenu da se... oporavljaju onako i prilično brzo i nakon dve nedelje kažu ja oduševljena sam, naravno, trebala sam opet, ali to vam je negde normalno, kao i žene kad se porađaju, kada prolaze taj porađaj, obično kažu joj šta mi ovo trebalo, pa mislim, se odluče, pa za godinu dana opet bude da ipak napravimo još jedno, ali jednostavno to vam je negde normalno, kada vas boli, kada ste u problemu, vi se jednostavno žalite na taj deo, a onda kada vidite rezultate, ma kao nije bilo ništa strašno, sve bi moglo ponovo, tako da opet tu ide i onaj deo kao nije bilo strašno, šta bih još mogla, ali svaka operacija je naravno rizik i treba jako pažljivo pristupati svemu tome. Kada govorimo o grudima, da li jednom kada se uvećaju dojke, da li je to doživotno ili je potreban taj takozvani, ću se rogobatno izraziti, remont? Tu žene nisu baš načisto. U suštini, najčešće sada proizvođači daju doživotnu garanciju za implantate. Dobro. Naprimjer, Mentor implantati zaista daju doživotnu garanciju za iste. I nije neophodno da vi vršite zamenu. Ono kaže, ja imam rok trajanja 15-20 godina, pa onda moram. Ne, ako je sve u redu, zaista nema razloga, ne samo sa tim implantatima, nego i sa drugim proizvođačima, da uopšte menjate proteze. Ali ukoliko se desi neka od komplikacija koja može da bude da se napravi neko veće ožiljno tkivo, da se implantat okrene, ili najčešće zašto se pacijenti odlučuju za reoperaciju dojki su uvećanje i dalje, znači za veće dojke. Tako. Šta se najviše traži? Je li to četvorka? Mi u suštini merimo u kubikaži. Tako da najčešće za prvo uvećanje grudi su implantati između 300 i 400 ml. A onda, ako se neko odluči za ponovno, mada nije sve apsolutno u veličini, prvenstveno se bavimo oblikovanjem dojke. Dobro. Znači, ako postoji zbog nekog razloga, na primjer, kod žena, trudnoće, dojenje, gubitak u kilaži i ostalo, grudi se opuste, naravno, sa godinama i izgubimo onu željenu jedrinu i položaj same dojke. I onda, pored tog uvećanja koje najčešće žene traže, mnogo veći zahtev je da one izgledaju lepo i prirodno, znači nije sve u veličini definitivno, tako da to preoblikovanje dojki je negde imperativ. Da li se tu negde razmišlja o tome koliko kičma može da izdrži? Ili ne? Ako pitaš ono što pitaju žene u kafićima kad sede pa razgovaraju o tome, sada nositi, ne znam, ste pričali o kubikaži po jednom, tako je. Znači vi onda dobijete sigurno nekih pola kilograma u težini svakako. Dobro, neki i to ekstrem, naglo, jel? Ta, dobro, tih pola kilograma zaista nije strašno, ne opterećuje kičmu. Znači kada pričamo o tim nekim normalnim protezama 300, 400, 500, sve zavisi od građe.
ako neko ima 1,50 m, ne može sigurno nositi toliko velike proteze kao neko i sve zavisi od grudnog koša. Tako da mi pažljivo izmerimo za svakog pacijenta, predložimo šta bi bilo, postoje sad i programi, vi izmerite različite distance, merimo od, na primjer, ključnih kostiju do brazdi, gde se završavaju dojke od distance između bradavice i ostalo, i onda to možemo negde otprilike izračunati šta bi bilo negde po nekim, ajde kažemo, zlatnim presecima i standardima optimalno za tog pacijenta. Ako su pacijenti jako visoki, onda možemo da gledamo implantate koji su izduženi. Ako su pacijenti niži sa širim grudnim košem, oni mogu biti ovalni, ali položeni kao horizontalno. Tako da u tom nekom smislu prilagodimo. Postoji mnogo vrsta implantata. Mi nekad pričamo kao koliko si stavila samo u veličini, ali je mnogo veća razlika i da li su ti implantati okrugli, da li su ti implantati anatomski. Ima različitih oblika, tako je. Znači oni mogu da budu okrugli, gde se naglašava, znači, neki gornji pol, dekolte, što je 90-ih i 2000-ih verovatno bilo mnogo popularno, a sada se sve više žene odlučuju za što prirodniju varijantu, da se to što manje vidi, i upravo najčešći zahtev, bar ja imam, jeste da se vrati onako kao što su bile devojačke po položaju i po jedrini. A sad, ako se doda malo volumena, ne smeta, ali jednostavno je u stvari prioritet na lepom obliku i na nekom prirodnom izgledu. Da, šta je sa ženama koje se odluče za uvećanje dojki, a recimo nisu se još uvijek ostvarile kao majke? Kakva je tu situacija kada dođe dojenje, sad onako... U principu ne smeta. Ne smeta? Ne. Ako se operacija izvede adekvatno, potpuno se žlezda se sačuva i nema nikakvih tegoba vezano za dojenje. Ali, na primjer, ako neko planira trudnoću u sljedećih godinu dana, dve, ja uvijek kažem da sačekaju. Jednostavno, grudi će se svakako promeniti tokom trudnoće i dojenja, tako da zašto bi ponovo možda, na primjer... Pa čini mi se da se žene i odlučuju nakon što rode drugo, odnosno treće dete, kada se kaže završe taj neki ciklus, pa onda kao... Mi se uvek šalimo, svaka žena koja je rodila troje treba da dobije od države o trošku fonda, kao besplatan remont. Mi se šalimo, ima stvarno termin, on se zove mami makeover. To je skup operacija koji pomažu ženama nakon dece, dojenja, čitave promene organizma, da vrate neku svoju, koliko god je to moguće, mladalačku figuru. Jesi to odnosi samo na grudi ili ne? Ne, odnosi se na grudi, to je jedna od stavki, znači da li je treba podizanje i uvećanje ili postoje različite operativne tehnike koje se mogu koristiti. Najčešće se odnosi i na stomak, na upravo taj višak kože na stomaku, na zatezanje, na primjer, i rekonstrukciji trbušnih mišića koje imate na stomaku, jer se često tokom trudnoće oni razmaknu, onda se odnose, može se odnositi i na liposukciju, pa čak i na genitalnu rejuvenaciju i rekonstrukciju. Da, i to se radi? I sve se to radi. Sve je to moguće uraditi. I sada kada govorimo o jednom malo ozbiljnijem zahvatu, tačnije meni se čini da je ozbiljniji, vi ćete mi reći da li jeste, šta je sa ženama koje su ostale bez dojke nakon što im je dijagnostikovan karcinom i zbog toga su morale da imaju hirušku intervenciju od odstranjanja dojki? Ako požele da ih imaju opet? Da, rekonstrukcija dojke se smatra poslednjim stadijumom izlečenja žene koja je imala karcinom dojke. Jednostavno, to je i psihološki jako važno. Najčešće se žene i odlučuju za tako nešto, mada statistika kaže negde u našoj zemlji da oko 10% žena možda zaista i rekonstruiše svoju dojku. To je moguće uraditi o trošku fonda. Znači, žena ima pravo posle karcinoma dojke da traži rekonstrukciju dojke, mada danas smo, da kažemo, preopterećeni. Ako pričamo o fondu i nekim državnim bolnicama, ima toliko onkoloških, na primjer, pacijenata da vi ne stignete nekada da radite rekonstrukciju jer negde nije hitna, onda se žene odlučuju da prvo prođu ako imaju uz to neku zračnu terapiju. Ako se rekonstrukcija ne uradi odmah, pošto rekonstrukcija dojke može da bude istovremena sa uklanjanjem tkiva dojke, tako je. Znači, kada se ukloni tkivo dojke, može, na primjer, da se sačuva čak koža, da se sačuva koža i bradavica, da se ukloni samo žlezda i da se u istom aktu uradi i sama rekonstrukcija dojke, a može se i uraditi nakon završetka onkološkog lečenja. Šta se savjetuje?
To sad zavisi i od tipa karcinoma, tako da eto, treba svaki pacijent za sebe, ali negde je ta primarna rekonstrukcija možda u svetu ipak dostigla onako mnogo veću popularnost. Kod nas još uvek, nažalost, nije tako, ali žene koje ostanu bez dojke zbog karcinoma, posebno mlade, a danas smo svesni verovatno svi da je to jako često, najčešći karcinom kod žena, statistike kažu 1 od 8 žena dobije karcinom dojke. Na svu sreću se neke dijagnostikuju jako rano i ne kažemo da svaki karcinom dojke sa sobom nosi potpuno uklanjanje iste. Moguće je sačuvati dojku ili većinu tkiva dojke samom konzervativnom, mi to kažemo, hirurgijom, gde vi odstranite tumor, a dojka ostane, ali kod žene kojima je odstranjena dojka, neke sačekaju da prođu taj neki period oporavka, zračenje, da budu sigurne. Što je negde i normalno, tako je, a negde žene ono, hoćeš samo da što pre imaju dojku, pa kakva takva je, ali se negde, ako se ne uradi primarna rekonstrukcija, znači u istom aktu sa uklanjanjem dojke, savjetuje da se kompletno završi lečenje, da se sačeka, onda to, na primjer, nekad bude 1-2 dana, i onda se žene odlučuju, postoje različite metode kako se može rekonstruisati dojka. Koje su te metode? Najčešće se kod nas koristi implantat sa upotrebom širokog leđenog mišića, znači mora da se uzme jedan mišić sa leđa, da se prebaci, da kažemo, na prednju stranu grudnog koša, da se oblikuje i da se rekonstruiše cela dojka. To nisu jednostavne procedure, ali nisu ni tako, da kažemo, komplikovane. Treba ih raditi i mogu da vrate negde. Nikada dojke ne mogu biti iste i ne može biti kao što je bila, ali može biti tako dobra zamena, posebno za ženu koja je, nažalost, ostala bez dojke, da se posebno u kupaćem kostimu, u garderobi, jasno, to apsolutno ne vidi. A kod žena, na primjer, koji imaju jako voluminozne dojke u startu, vi možete da uradite, ako otkrijete da žena ima karcinom dojke, da odstranite taj deo gde jeste tumor i da se, na primjer, tehnikama podizanja i preoblikovanja grudi jedna i druga dojka smanje na neku pristojnu veličinu, da opet uklonite tumor, a u stvari dobijete i negde estetsku hirurgiju smanjenja i podizanja grudi. Tako da je plastična hirurgija jako moćna kada se koristi na pravi način. Ne treba ništa zloupotrebljavati. Čini mi se mera, kao i u svemu. Jeste, umerenost. Znači, mi mnogo toga možemo. Sad je samo pitanje šta pacijenti znaju da se može i šta pacijenti traže. Tako da treba da bude ipak korektivno. Jesmo li dovoljno obrazovani po pitanju hirurgije estetske? Pa po pitanju estetske hirurgije dosta pacijenata stvarno čita po internetu. Dobre. Iskustva, tipove. Nekad je to onako mač sa dve oštrice. Lepo je kad su pacijenti informisani da znaju šta sve mogu da očekuju, ali nekada pročitaju nešto što nije baš ni tako tačno. I onda vi onko, ali ja sam pročitala na internetu, piše tako, ja mislim da šalim, onda idete na internet pa se lečite. Ali jednostavno ne možete verovati svemu što pročitate. Nisu stručne knjige naravno za sve, ali i razlikuju se čak i neki stručni stavovi naši. Ne mislimo svi isto i ne volimo svi iste metode i nemamo svi isti stav, na primjer, ni u tom postoperativnom toku kad će neko da vam dozvoli, ne znam, fizičku aktivnost ili tuširanje. Jednostavno to je sve individualno, ali pacijenti treba za sve što rade da se informišu. Najbolje sa svojim lekarom, sa nekim prijateljem koji je prošao kroz tako nešto, da imaju neko lično iskustvo, ali s druge strane nekad ni taj internet nije loš ukoliko ga koristite selektivno. Znači, ne možete čitati tekstove po tabloidima upravo kako se nešto rešava, nego onda pročitate stručan medicinski časopis ili jednostavno propričate sa nekim koji je zaista u tome stručan, da ne bude stvarno rekla kazala, nego da znate ko je šta rekao i da stoji iza toga. Da, je li nekad bolje ne znati? Pa, ili polovi. Meni se čini da nekad bolje ne znati nego polovično nešto znati. Jeste, zato što onda niste sigurni, u smislu ne znate sve detalje, da. I onda možete da kažemo da se uplašite. Pacijenti nekad ili hoće sve da znaju, nekad zaista pacijenti žele da znaju, na primjer, šta kad se radi, šta se seče, šta se s čim spaja, šta koristimo. Nekad me pacijenti pitaju i za konce.
Znači, ja kad nekad pacijent dođe i pita me, kako ne, ne, koje konce koristim? Ja onda kažem, a čime se vi bavite? On kaže, pa ne znam, ja sam, na primjer, ekonomista. Ja kažem, a kako vi znate koji uopšte medicinski konci postoje? Jednostavno, to apsolutno nije. Kaže, ali ja sam čitao. Ja kažem, ja ću vama sve odgovoriti, ali jednostavno to već spada u jedan deo. Ja razumijem da vas pitaju onako, ali baš kao koje konce koristimo, kao ovako, onako, operativne tehnike, naravno, zato što postoje različite vrste i vi ćete proći sa pacijentom koja operativna tehnika je za kog najbolja, ali nekada onako kad zađu u detalje vi vidite da se neku stvari preinformisao i onda više ne zna šta je bitno, šta nije bitno. Konci definitivno nisu bitni. Bitni su, nama su jako bitni koje mi konce koristimo, ali ako ja vama kažem da li je to prolen ili najlon, vam je to apsolutno sve jedno. Zašto bi vas Ovaj najlon mi baš i zvuči najbolje, iskreno da vam kažem. Najlon je najčešći konac koji se koristi za kožu. Ali jednostavno, pacijentu to ništa ne znači, upravo. Kao što bi mene neko bombardovao možda sa nekim informacijama iz neke oblasti o kojoj ja zaista ne znam ništa. Pitam šta treba da znam. Pacijenti treba da znaju kako izgleda postoperativni tok, što oni mogu da očekuju, čega treba da se pridržavaju, šta je važno, da znaju šta se operiše, zbog čega, ali neke stvari, kažem, ne moraju da znaju, nego jednostavno ne treba da se opterećuju sa nekim stvarima koje njima ne znače, a pročitali su negde i kao misle da su to neke bitne stavke koje treba. To su jednostavno standardne procedure. Dakle, stvara se onda neka bespotrebna konfuzija. U već dovoljno konfuznom trenutku idete na neku operaciju, pa zar ne? I strah postoji, strah je normalan. Čak i, da kažemo, mi kao lekari, kolege, jednostavno, kad se nađete u situaciji da se operišete, pa nije vam baš potpuno... Pa da vidite u totalnu anesteziju, tako, nije vam baš potpuno prijatno. Čak je da iz nekog lepog razloga, da kažemo kao ulepšavanje, nije potpuno prijatan taj moment. Jednostavno je to normalno da pacijenti osjećaju i tremu i nervozu i da imaju mnogo pitanja jer su zabrinuti i to je sve u redu. Dobro. Znači, zabrinutost je potpuno normalna. Samo treba, naravno, imati i meru sa tim. Jednostavno, ne možete vi sebe, onda vi niste kandidat, da kažem, za takvu hirurgiju gde vi ne možete sebe da obuzdate, da ono kao, ok, sad ću se smirim, sad idem da spavam, idem da se operišem, probudit ću se, sve će biti u redu. Mnogo pacijenata se naravno plaši, a hoću li se ja probuditi? A hoću li ja, ne znam, nije ovako? A hoću li, jednostavno, negde je to i normalno i do ljudske prirode, ali nekad zaista, ako ste već odabrali nekoga kome verujete, ko će vas operisati, pustite ga da radi svoj posao. Dobro, lepa poruka, lepa poruka, dobra poruka za sve one koji već reše da dođu, tako, je li tako? Tako, ako ste se odlučili, prošli ste sa svojim hirurgom, sa svojim lekarom, što god da radite, sve što ste pitali i što vas interesuje i verujete tom nekom, onda ga pustite, da kažem, da radi svoj posao, jer lekari donose konstantno neke odluke zasnovane ili na iskustvu ili u tom trenutku zadatog pacijenta za što oni procene da je to najbolje. Je li teže operisati nekog koga poznajete od nekog koga ne poznajete? Pa sad, to možda zavisi više od hirurga. Pa evo da, ne mogu još mi isto, ali jeste isto. U smislu, kada vam je pacijent na stolu, posebno kada već zaspi, vama je negde sve jedno. Vi se fokusirate na ono što vi treba da radite i pacijent je pacijent. Uvek gledamo šta ćemo da radimo. A naravno da vam je uvek taj deo neki pomešan. Za neke stvari koje su jako ozbiljne, hiruški, generalno postoji pravilo da se ne leči neko svoj. Šta to znači? Sad ne bi valjda trebalo da operišemo svoju decu, muževe, roditelje, ali se nekad i to desi. Kada su neke rutinske stvari, mi nešto često kao pa ide kao bolje ja nego da gledam kako će neko drugi to da radi, opet bi imali milion pitanja za nešto, ali ako su neke ozbiljne stvari, najbolje da budete hladne glave. Ako ne možete da budete hladne glave, a retko ko može kada je u pitanju nekog do koga mu je stalo, pustite opet nekog drugog da uradi svoj posao od početka do kraja jer će ga uraditi bolje, profesionalnije. Iako vi možda više brinete. To je negde, na primer, mi smo se šalili da se, mislim nije šala istina, da se kod kolega dešava možda najveći broj nekih komplikacija.
kad imate medicinskog radnika da radite, obično bude jako kod kolegi, to se uvek komplikuje. Zašto? Nekad se preskače neka standardna procedura. Pa ajde, ne moramo da bodemo dve vene, može jedna, ajde sada da ne radimo naši ovo, ajde smo, naši smo tako, kaže. Ajde pustit ćemo ga ranije kući i ostalo. I negde iz želje da vi u stvari uradite najbolje, vi onda dođete u situaciju da se možda nešto zakomplikuje. Zato uvek, kada se, posebno kad se radi neko vaš, mi kažemo sve kako ide po protokolu, nema, da kažemo, povlastice, nisu to povlastice. Vi mislite da ćete nekom možda da poštedite jednog uboda igle ili nečega tako, u stvari najbolje da sve ide po nekom protokolu, postoji razlog zašto se sve tako radi, pokazuje se na milionima pacijenata i sad da mi nešto menjamo zbog nekog našeg, najčešće to ne izađe, da kažem, na dobro, zato se uvek držimo nekih proverenih radnji, proverenih procedura. Kada govorimo o estetici, da li se maloletne osobe mogu operisati ili ne? Je li za to potreba neki pristanak ili ajde možda da damo savjet roditeljima koje deca ubeđuju sada, evo već sa 17 godina, devojke. Jeste, to je isto malo onako krenuo neki trend, kao za 18. rođendan se dobijaju neki pokloni vezano Stvarno? Za plastičnu hirurgiju, tako je. Ono, mama mi je obećala kad napunim 18 godina, onda će da mi plati, ne znam, operaciju uvećanja grudi i ostalo. Meni platiše vozač. Nekako logično, jel? Dobro. Imali ste sreće, ja sam tek na fakultetu polagala možda. Dobro. Tako da, ali jednostavno, to opet možda da kažemo deca, ipak koliko god oni bili čak i punoletni, kad imamo tako mladu osobu, možda nije svesna svega i onda kažem, dođite sa roditeljima da porazgovaramo, ali ja sam punoletan, pa jeste, ali najčešće te roditelji finansiraju i najčešće posle roditelji se brinu oko toga i ja volim da porazgovaram, na primjer, i sa roditeljima. Maloletna lica se po pravilu ne operešu. Dobro. Šta je izuzetak? Izuzetak su klempave uši. Mhm. Klempave uši se po pravilu operišu. Kod dece najčešće oko 6-7 godine pre polaska u školu. Je li to neko idealno vreme? Tako je, to je idealno vreme, na primjer, za operaciju klempavih ušiju, zato što se rast hrskavice završio i taman treba, na primjer, ako već neko procenio da zaista detetu ima indikacije za operaciju, treba ih operisati tada, negde jeste, deca su surova, što bi rekli, zadirkivaće ga u školi. Ja sam baš mislila da je zbog toga kao 7 godina pre nego pre, što ga vide ostala deca. Tako da. Je, u tom nekom smislu, ali eto, to je, na primjer, idealan period za to. Mm-hmm. Operacija nosa se ne preporučuje, apsolutno pre završetka rasta i razvoja, kao ni bilo koja druga estetska korekcija na telu u tom nekom smislu. Mislim da je operacija ušiju stvarno jedina estetska operacija koju radimo deci. Da, pa dobro. Kažemo estetska korektivna, na primjer, kad imate dete koje se nažalost rodilo sa nekom urođenom manom, poput nekog rascepa usne, pa da, vi korigujete. Je to je zečija usna, tako je, ima to zečija, vučija usna, tako Dobro. U narodu se zove. To su rascepi koji se dešavaju, nažalost, zbog nekompletnog spajanja u toku razvoja deteta i vi, oni sad imaju problem i sa govorom i sa gutanjem i generalno funkcionalni su, ali naravno na kraju vi radite iz estetskog momenta da to bude lepo. To nisu estetske procedure, ali da, imaju i korekciju i vrha nosa i usnice i ostalo i tu se opet gleda, postoji idealno vreme kad se šta radi. Tako da operišu se deca, mogu se korigovati, ali se tačno zna šta i kada i zašto. I zašto? Možda najvažnije, mm-hmm. zašto? Nekad i roditelji hoće pošto poto da ulepšaju, da kažemo, svoje dete, ali ni na čemu ne treba tako insistirati. Jasno. Operacija ušiju komplikovana? Pa radi se u lokalnoj anesteziji. A, dobro. Znači, ako vam kažem da većina dece može čak da sarađuje sa vama i da se operiše u lokalnoj anesteziji, znači da ne morate da uspavljujete decu zbog toga, to jednostavno onako zvuči dobro. Šta je nezgodno kod operacije ušiju? Zavoj. Nosi Nakon se tako toga, neki turban zavoj oko nekih 7 dana. Onako malo je glomazan i toplo je, posebno u ovom letnjem periodu. Tako da svaka operacija ima neke svoje prednosti, naravno i mane. Čini mi se da je taj neki postoperativni period možda i komplikovaniji od samog... Pa za pacijenta. Za pacijenta. Njemu je svejedno što se dešava u sali. Najčešće spava i ne osjeća posebno ako pričamo, na primjer, o bolu i u tom nekom komforu. Ali ono kad ode kući, kad kažete nema spavanja, ne znam, sa strane, spavaće se samo na leđima, onda to krene da svrbi, da bolucka, pa onako nikad kraja, pa jedva čeka da skine, pa da vidi kako to izgleda, pa onda i vi kad sačekate neki prvi period, pa onda čak i skinete konci, ipak možda to nije ni onaj definitivni rezultat.
Tako je, taj postoperativni tok je najčešće jednako važan kao i operativni. Mm-hmm. Pitala sam jednu devojku koja je uvećala grudi od 1 do 10 koliko je bolelo nakon operacije. Kaže, jaka osmica. I to zavisi. Od čoveka do čoveka. Da, tako je. Zavisi i šta se tačno radi. Naprimjer, ako se implantati stavljaju iza velikog grudnog mišića, bolje jači. Dobro. U odnosu kada se stavljaju samo iza žlezde, na primjer, tu postoji razlika. Nije svaki pacijent kandidat, na primjer, kada kaže ja želim, mnogo više zašto je neko bolji kandidat za lepši rezultat i ostalo. Tako da, na primjer, više boli iza mišića, ali su, na primjer, možda dugotrajni i prirodni rezultati, tako da jednostavno uvek se izvaga šta je važno. Da li ste čuli da danas žene jedne drugima pozajmljuju proteze? Ne. Niste čuli? Ne, ne znam kako bi to moglo dovoditi. Pa ne znam, neko hoće da stavi veće, a one stare, evo tebi, pa nek ti neko ugradi. To u principu je nemoguće. Mislim, neću da kažem nemoguće, ali nije legalno. Dobro. I ne bi trebalo da bude moguće. Ajde, da, tu smo da posavetujemo. Ne bi trebalo da bude moguće. Zašto? Svaka proteza je opet strano telo, to su sterilni produkti koji se jako pažljivo pakuju, svaki ima svoj serijski broj, da bi doživotnu, na primjer, garanciju na njih, i onda ćete dogradite nekom korišćeno ili dajete nekome svoje gume koje ste istrošili. Mislim, jednostavno, sa te strane, čak iako te proteze koje se, na primjer, izvade iz pacijentkinje iz nekog drugog razloga, da sa njima je sve u redu, ali hoće veće, ne smeju se koristiti za nekog drugog. Da, važno da kažemo. Ne smeju. Prosto da, vidim da ste baš onako iznenađeni, opet se vraćamo na taj ekonomski moment. A sad ti meni vrati. Danas mi ne trebaju velike, ja ću kao danas. Da. Pa dobro, mislim, mi se malo šalimo, ali zaista evo vidim da je najveći akcenat prosto se nametnula priča o grudima. I to je najčešća operacija. Yes. Operacija uvećanja grudi definitivno je najčešća operacija kod nas i u svetu. Ali kod nas korekcija nosa ili posukcija bi možda bile tri najčešće operacije na telu, a operacija i licu, a operacija kapaka isto je jako česta. Da, imali smo situaciju sada u medijima, ali ajde da preskočimo to, da pričamo nekim pozitivnim stranama, da damo ljudima dobre savete da li da se odluče ili ne odluče, čak i to... Apsolutno. Da, podržavamo. I odustati. Treba razgovarati, treba videti što bi rekli šta su vam mogućnosti, šta možete da dobijete. Možda ste očekivali nešto ceo život, a onda shvatite da u stvari to baš i nije tako. Kao joj, žao mi što nisam to radio pre 10 godina, onda shvatite da nemate za čim da žalite. Da. Jednostavno, treba se informisati sa te strane, ali tako da treba znati kada treba odustati. To je jako bitna stavka. Treba znati kada stati. Tako je. Tako je. Htjela bih da se osvrnemo i na mjesec borbe protiv melanoma, koji je bio maj mjesec. Tako je. Također i time se bavite. To je, da kažem, jedna možda manje popularna strana vašeg posla, ali isto tako važna, obzirom na to da statistike kažu da je to zapravo i najagresivniji tumor kože. Jest. I da 200.000 ljudi svake godine oboli od melanoma, 46.000 ljudi izgubi bitku sa melanomom. Da, melanom u svetu. I kod nas je statistika, da kažemo, crna. Jednostavno, crna. Nažalost, je tako. Posebno ranije, kada nismo znali koliko je štetno sunce i koliko, na primjer, sam solarium je strašno štetan za kožu. Jednostavno, sada kad mi neko kaže da idu u solarium, ja odmah kažem, zašto? To je ranije bilo potpuno normalno, kao pripremamo se za neko važno veče ili idemo na more pa kao da dobijemo neku kao zaštitu. To uopšte nisu isti zraci, jel? Ma to uopšte nije zaštita. Dobro. To u stvari je najvažnije. Ne, kao ako sam pocrnela ne mogu da izgorim, ni to nije tačno. Jednostavno, koža pamti i za primjer za melanom, koji je zaista najagresivniji kožni tumor, ali i za druge kožne tumore, je najbitnije da vi ne dozvolite da se vaša koža ošteti. Naravno da smo mi svi izloženi suncu i nama je sunce zdravo jer pomaže nam za proizvodnju vitamina D i treba da budemo izloženi sunčevim zracima, ali sve opet govorimo o umerenosti. Opet se vraćamo na ono, nemojte izlaziti na sunce od 10 do 4 popodne, nosite na moru i kape i naočare, a tokom cijele godine zaštitni faktor. Znači, zaštitni faktor se ne koristi samo leti. Na primjer, evo primjer, odete na skijanje.
lako izgoremo, ali tako, na skijanju, na planini, to ide još malo brže. Posebno, na primjer, ako ima vetra, pa ni ne osjetimo ni da je toplo, stalno treba mazati zaštitni faktor. Malte ne vam dođe kao uz normalnu kremu koju koristite svakog dana, onda stavite bar na lice zaštitni faktor i onda idete dalje. A posebno je važno za decu, dobro, da se deca štite od sunca i da se mažu. Mi ono kao mažemo dete konstantno sa faktorom 50. Koji faktor ćete koristiti? To vam samo pruža da li dužu zaštitu, dobro, na suncu, ali neophodno je ponavljati, obnavljati, koristiti. Naprimjer, nije ni svaka koža podložna oštećenjima isto. Dobro. Uvijek pričamo o nekim fototipovima. Ako je osoba svetla, ima svetlu put i svetle oči, ima dosta mladeža na telu, ona je već pod velikim rizikom za neki tumor kože. Znači, takva osoba posebno mora da obrati pažnju. Kada govorimo o genetici? I genetika tu igra bitnu ulogu, ali se najčešće mladeži stvaraju, to jest mladeži se stvaraju celog života, a tumori mogu nastati de novo, znači na mestu na kom nije ranije bilo, da kažemo, mladeža, pošto se melanomi najčešće vezuju kao za izmenjen mladež, tako uglavnom ljudima deluju, tako ćete ga prepoznati možda kao jednu pigmentnu promenu, dobro, mada može biti i bez, ali da ne bunimo ljude. Najčešće su to pigmentne promene koje nemaju pravilne ivice, koji dijametar je veći od nekih 6 mm, koji imaju dve ili tri boje u sebi, pa ono kao imamo dve, tri boje brown na mladežu koji krene da krvari, koji, na primjer, ima neki beličasti kao halo efekat, areola oko mladeža, ili jednostavno krene agresivno da raste i vidite da se menja. Jednostavno, mladež se menja. Trebalo bi svako od nas da sam gleda svoje mladeže i onda da se jednom u 6 mjeseci ili jednom godišnje odluči za posetu dermatologu ili, na primjer, eventualno plastičnom hirurgu, da bi proverio svoje mladeže. Da li podržavate da se iz estetskih razloga mladeži uklanje? Vi mladeže možete ukloniti ili iz zdravstvenih, ako se iz bilo kog razloga nešto promenili, ili iz estetskih. Nekada to bude... A znate, kažemo, neko kaže mladeže ne treba dirati ni po koju cenu. To nije tačno. To nije tačno. To nije tačno. Vi, nažalost, ako imate neki mladež koji vam stoji na pregibu, kako kopčate pantalone, brushalter ili nešto, vi ga stalno kačite. I sad ni to nije strašno. Nekad ljudi dolaze i pokidao sam mladež, šta će sad da se desi? Nije to ništa strašno. Mladeže, naravno, možemo ukloniti dalje iz estetskog razloga ili zdravstvenog, najčešće iz zdravstvenog, ali nekad dolaze i imam neke, da kažemo, ružne mladeže na licu. Nisu ni sve to mladeži, ali mi ih sve zovemo mladežima ovako generalno. Lakše, je tako. Različite promjene na koži. Posle svakog uklanjanja, naravno, ostane neki ožiljak, ali neke promjene su onako prilično ružne, pa je i ožiljak prihvatljiviji. I imate, naravno, te mladeže koje vam funkcionalno smetaju. Na pregibima kačete, na primjer, ako se šišate, ako su u poglavini, garderobom, nešto zaista i raste, onda vam zaista smeta, krvari, smeta. Ajde, reći ću samo tako da ne bude čak ni iz čisto estetskog razloga, mogu se naravno ukloniti i zbog toga. Dakle, zablude su da ne smemo dirati mladeže ni po koju cenu. Treba ih što češće pregledati, kontrolisati, tako je, da li ćete ih sami kontrolisati jednomesečno. To vam isto kao i sa samopregledom dojki. Moramo da obratimo pažnju na tako neke stvari. Gledamo svoju kožu, gledamo svoje grudi, čuvamo se. Kada stvari otkrijemo na vreme, izlečenje je mnogo lakše. Da, naročito kod melanoma. Tako je. Znači, melanom je jedan tako agresivan tumor, a vi imate priliku da ga vidite čim se stvori. Kako bi to bilo lepo da bude i sa nekim drugim karcinomima u našem telu. Ali rekli ste mi, pre nego što se kamere uključuje, pa smo malo popričali na tu temu, na noktima se najčešće primeti? Ne, na noktima su, na primjer, postoji poseban tip melanoma, dobro, koji je agresivan. Tako je, oni se, na primjer, nalaze na nekim distalnim delovima, to jest kao na noktima, na stopalima, i mogu imati jako agresivnu formu. Melanom se može naći i na sluznicama, pa čak i u oku. Tako da, jednostavno, ako imate nešto što vam je sumljivo i što se stvorilo, nemojte da budete lenji. Možda je samo običan mladež koji se denovo stvorio, nije to ništa strašno, ali idite na pregled. Ne boli, nije neprijatan, brzo ste gotovi, a negde ste posle mirni. Da, naročito ako imate sreće sad da zakažemo kod dermatologa u ovo današnje vreme, malo je teže doći do svih lekara, pa nije hitno. Da, ali jednostavno... Ali ove statistike ne znam baš sada koliko govore da nije hitno. Jednostavno, treba da nam zdravlje uvek bude prioritet.
negde ćemo naći vremena da sačekamo, ne znam, i kod frizera i ovako i onako, a onda kad treba nešto da sačekamo, ako zakazujete redovno i redovno se pregledate, naravno da ništa nije hitno, najčešće nije hitno ono da danas, da mora za juče, što bi rekli, ali ako vodite računa o svom zdravlju, velika je šansa da ćete nešto na vreme sprečiti da nastane problem. I onda je za vas to mnogo bolje. A i generalno za zdravstveni sistem mnogo je lakše lečiti, naprimjer, melanom koji je tek nastao i vi time što ste ga uklonili može čak i da bude kompletno završeno. Lečenje time što ste uklonili je, da kažemo, jedan mladež, kako to ljudima deluje, nego da dođu u neke forme kada vi ne možete tako lako da rešite. To ne deluju kao komplikovane intervencije, ili ja grešim, uklanjanje mladeža? Ne deluju. Ne. To je apsolutno rutinska procedura. 15-20 minuta zaista u lokalnoj anesteziji, najčešće to zaista tako bude. Manje boli nego odlazak zubara. Zubara to uvek kažem, tako je. Ono, kad svi idemo kod zubara, treba svi da radimo i neke druge stvari. Treba da vodimo računa o sebi. Pa šta god to da zahtjeva. Da, ono što statistike kažu, od melanoma oboljevaju ljudi koji između 25 i 65 godina. To je neka mlađa populacija. Pa ako kažemo 25 do 65, to vam onda ispadne nekih 40 godina. Mm. Nije baš da smo nešto suzili. Ranije su najčešće oboljevali stariji. Dobro. Ali se danas sve to, da kažemo, menja. Vi negde imate, nekad se desi kod dece da se melanom javi. Nema pravila. Tako da statistika je tu negde skup nekih informacija, najčešće, da, najčešće, ali to ne znači apsolutno ništa, svi moraju da vode računa o sebi. Neka starija populacija, da kažemo ta preko 65 godina, češće dobiju neke druge karcinome kože, koji nisu toliko, da kažemo, agresivni kao melanom, ali je podjednako važno da se i oni uhvate na vreme i da se uklone. Da li su neke ranice, krastice koje ne zarastaju, krvare, otpadne, ljuspa se, kao pa nije strašno malo svrbi. A kada govorimo o onim staračkim flekama, jer na to treba da obratimo pažnju, ili su one prosto ako deo starenja? Pričamo baš o staračkim flekama, baš to su ti kao neke keratoze, mi ih često zovemo solarne ili te staračke keratoze. Kada su u formi tih nekih flekica, to je sve u redu. Da. Ali to je već oštećena koža i može biti dobar teren da se nešto drugo desi. Samo, na primjer, nekada treba 20 godina da se nešto razvije na tome i onda su svi jako ležerni, posebno ako vam se javi sa 70 godina. Tako da jednostavno nije to tako. Nećete u 90. na operaciju. Što da ne, iz druge strane. Zavisi šta je u pitanju, naravno, ali treba voditi računa. Koža nam pokazuje dosta stvari i to je mnogo lepo što vi sve možete da vidite i na vreme reagujete. Pa zašto bi onda čekali? Jasno. I lepo ste rekli u jednom momentu, koža pamti. Tako je. Znači, sve oštećenje koje se, na primjer, desi, on kaže, ja sam izgorao, to je bilo davno. Ili ne znam, ovako, onako. Pa sve što se dešavalo ima taj kumulativni efekt. Znači, koža pamti i mi, i kad imate, kad vi pocrnite, vi ste u stvari napravili neko oštećenje na koži. Koliko god to negde bilo primamljivo, u tom nekom smislu vi ste napravili oštećenje. I zbog sunca, na primjer, mi dobijamo i borice i koža postaje suvlja i ostalo. Sve negde ima svoje. Ako biste, na primjer, gledali neke žene iz nekog ruralnijeg područja koje su, na primjer, nosile maramu celog života oko glave i vi, na primjer, vidite da je lice ostarilo, ali vrat je, na primjer, negovan. To vam govori o uticaju sunca. Jel da? Tako je. Znači, na primjer, to je najjednostavniji primjer gde možete da vidite u svom okruženju, najčešće, na primjer, kod žena koje su nosile maramu i štitile, na primjer, neki deo lica oko ušiju i vrat u odnosu na lice koje je stalno bilo izloženo suncu i vetru, koja je razlika i koliko to utiče, pa čak i na samu lepotu, ako to ne radimo zbog zdravlja. Jasno, ali hajde da radimo zarad zdravlja. Prvenstveno. A lepota je u suštini, uvek kažemo da je zdravo uvek najlepše. Mm-hmm. Najlepše su zdrave grudi i najlepše je zdrava koža. I sve ostalo na kraju pada u vodu ako jedno od ta dva nije kako treba. Ja bih ovim završila naš razgovor. Slažem se. Hvala vam što ste bili moji gosti. Ja se nadam da smo uputili sve one koji su imali bilo kakve dileme. Obradili smo i neke, onako, da kažem, manje opasne intervencije, da, primamljivije drugim ljudima, ali i neke malo komplikovanije. Mnogo vam hvala na izdvojeno vremenu, zaista. Hvala na pozivu i nadam se da će gledaocima ovo biti interesantno. Da, poštovani gledaoci, ja se nadam da će vam ovo biti interesantno. Do sljedećeg viđanja, ja vam želim dobro zdravlje.